Ćao svima, sa vama je ovde Angry Warrior, ovo je moja prva epizoda i danas ćemo samo da se upoznamo. Ovo je uvodni video, dakle na ovom kanalu snimat ću creepypasta, horror priče, neke gameplayeve, istraživat ću ono što vi budete tražili, to ćete mi pisati preko Facebook stranice. Link od Facebook stranice će vam se nalaziti dole u deskripciji. Na ideju da snimam došao sam tako što jednostavno nemam šta da radim, pa sam odlučio da hoću da snimam jer mi je previše dosadno u životu, tako da hoću malo da snimam, da se bavim ovim. Pa ne znam više šta da kažem, to je to što se tiče ovog klipa. Ako vas nešto zanima, pitajte slobodno preko Facebook stranice. Vidimo se.